Koji je meni lakši, srpski ili polski? Polski. Šalim se. Srpski. Srpski dosta lakši. Prvi razlog reći. Na primjer, zadovoljno. Ako neko ne zna srpski i ja kažem, recimo mojej mami ne zna srpski, da napiše dovoljno i onda će da napiše dovoljno skoro kako treba. Umjesto j, onda y će da napiše. Ali bar samo jedno slovo. Ali kad kažem wystarczająco, molim je možda ponoviš čak 10 puta da ponavljam. Neće nikad da pogodi kako se piše. Wystarczająco. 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 Okay. To sam ja naučila danas i kad sam je vidjela, joj bože, možda bolje samo da sam čula tu reč nego kako se piše. Kad vidiš kako se piše, strašno. Drugi razlog, izgovor. Naravno imam ja i dalje problem sa srpskom za č, za tvrd č i mek č, č i č, č. I lj kad je lj na pre k, ali za polski ima nekih slova koji i dalje ne znam kako se izgovara, kako treba. Recimo za a, e sa repom, ja ne znam kako se to izgovara. Ponekad za e sa repom, ponekad ja čujem e, ponekad en, ponekad e, isto za a, on, o i isto za z, č, c, š, dž. Kad ja čujem to, ne mogu da razlikujem. Kad kaže č, če, česko. Ok? Čestvo. Dve reči počne kao isto, ali piše drugačije. To mi je problem, ali ne smijem da kukam, zato što sam odlučila da učim polski za 2 mjeseca, tako da moram da završim ovo što sam počela. I za gramatiku. Gramatika nije mnogo teška za polski, vjerojatno zato što već znam srpski, ali možda za nekoga ko ne zna srpski ili nije učio slovenski jezike ili ne zna o padežima, onda su oba teška. Koji je meni lakši, srpski ili polski? Polski. Šalim se. Srpski. Srpski dosta lakši. Prvi razlog reći. Na primjer, zadovoljno. Ako neko ne zna srpski i ja kažem, recimo mojej mami ne zna srpski, da napiše dovoljno i onda će da napiše dovoljno skoro kako treba. Umjesto j, onda y će da napiše. Ali bar samo jedno slovo. Ali kad kažem wystarczająco, molim je možda ponoviš čak 10 puta da ponavljam. Neće nikad da pogodi kako se piše. Wystarczająco.